Ćao, ja sam Elizabeta. Ja sam Jelena. Sam Aleksandra. Da li je ovo Politehnička škola? Jeste. Mi smo hteli da odštampamo naš školski časopis Iskra. Da li to možemo da uradimo ovde? Da, na pravom ste mestu, ali da bi to uradili moramo da odemo do školskih kabineta Politehničke škole. Aleksandra, gde se sada nalazimo? Mi smo u odeljenju grafičke pripreme. I šta ćemo tu da uradimo? Tu je naš drug Zino koji će nam pomoći da uradimo pripremu za naše novine. Zino, ja sam donela materijale za naše novine. Dobro, samo da pogledam. Šta misliš, kada će biti gotova priprema za štampu? Pa dođi za 3 dana. Ćao, Đino. Ćao. Da li su gotove pripreme za štampu? Jesu, gotove su. Pokaži mi šta si uradio. Ovo je gotova priprema za štampu. Koji je ovo obrazovni profil? Ovo je obrazovni profil tehničara za grafičku pripremu. I koje sklonosti ja treba da imam da bi pisala ovaj smer? Pa moraš da imaš ljubav za rad na računarima, osjećaj za lepo i da budeš istrajan. Evo, ovo je kopirni predložak. Ali šta je ovo? Ovo nisu novine. Pa naš posao je ovde završen, ti sada ideš dalje u štampu. Sad idete dalje sa mnom u našu školsku štampariju. Nalazimo se u školskoj radionici Politehničke škole gde će nam naš drug Luka pomoći da odštampamo vaše novine. Ćao, ja sam Elizabeta. Donela sam pripremu za štampanje naših novina. Ćao, ja sam Luka. Hvala ti. Da bi napravili školske novine, moramo prvo da napravimo štamparsku formu. Pošto je sad gotova štamparska forma, sad je vreme da ubacimo na ovo jednobornu mašinu Heidelbergovu. Koje si tehnološke radnje sada izveo? Pa, gotovu štamparsku formu sam ubacio u mašinu da bi mogo da napravim probni otisak. Sada moramo da ubacimo boju u bojanik da bi mogli da odštampamo tabak.
Da li ti se sviđa probni otisak? Da, sviđa mi se. Super, onda možemo počnemo sa štampanjem. Ovaj obrazovni profil tehničar štampe sam izabrao da bi mogao nakon završene srednje škole da studiram za grafičkog inženjera ili grafičkog dizajnera. Nalazimo se u odeljenju grafičke dorade gde će nam naš drug Luka, ali drugi Luka, pomoći da naše novine dobiju konačan oblik. Ćao Luka, donela sam oštampane tabake. Da li možda nam napraviš novine? Da, može, ali da bi vam napravili novine, moramo prvo da ih savijemo. Pošto smo savili knjižne tabake, sada moramo da sakupljamo tabak u tabak da bi redosled strana bio ispravan. Da li ste zadovoljni sa ovima ili još nešto mogli da uradimo za vas? Ja bih voljela da strane budu spojene. Da, nije problem, samo moramo da je sašijemo na mašini za šivenje. Evo, izvolite, pogledajte. Da li može da se seče ovo okolo? Da, može, samo to moramo da uradimo na mašini za sečenje. Da li ja mogu da napravim jedan? Da, može, izvolite. Prvo kad spustite dole, držite nazad, evo. Da li si zadovoljni, izvoli pogledaj. Baš mi se dopada, doći ću opet kod vas. Mogu da vam pročitam šta sve radimo. Da čujem. Proizvodi program grafičke radionice, knjige, brošure, blokovi, prospekti, časopisi, novine, plakati, flajeri, kalendari, sveske, vežbanke, fascikle i ambalaža. Ako nam ponovo bude nešto potrebno, doći ćemo u vašu školu, naravno ako niste skupi. Ne, nismo skupi. U znak zahvalnosti, jedan mali poklon za tebe i moje društvo, naša škola. Hvala. Zašto se u osnovnoj školi ne preporučuje korišćenje kalkulatora? Zato što moramo steći osjećaj za veličinu broja. A kakvih sve brojeva ima? Puno pitaš, zato ću ja pozvati svoje drugari iz 7. razreda u pomoć. Predstavite nam se. Ja sam Nikola Gatarić. Ja sam Uroš Visnić. Izvolite. Uroše, o kojim skupovima brojeva smo do sada učili? Učili smo o skupovima prirodnih, cijelih i racionalnih brojeva. Imamo realne brojeve, označavaju se sa slovom R, a realni brojevi dele se na racionalne i iracionalne. Racionalne označavamo sa Q, a iracionalne sa I. Racionalne brojeve, oni su konačni i imaju redosled, na primer, minus 2,3 ili 0,1010. Znači, ovaj je konačan, a ovaj je po redosledu. Onda iracionalni brojevi nisu konačni i nemaju redosled. Na primer, 0,241. Ovaj broj nije konačan i nema redosled. Ili koren iz 2 nije konačan. Sada ćemo
objasniti kako se računa kvadrat racionalnog broja. Kvadrat racionalnog broja a je jednak proizvodu broja a sa samim sobom, a na kvadrat jednako a puta a. Sada ćemo jednim zadatkom pokazati ovo. Ovde je kvadrat iznad 4, onda propisujemo minus i 4 puta 4 je 16. Ovde je kvadrat u zagradi i opet je iznad četvorke, dakle prepisat ćemo minus i napisati 16. Ovde je kvadrat van zagrade, onda deluje i na četvorku i na minus. Dva minusa daju plus i 4 puta 4 je 16. Ovde prepisujemo minus zato što je van zagrade i opet kvadrat deluje na minus i na 4. Otvorimo zagradu, dva minusa daju plus i 4 puta 4 je 16, jednako minus, 1 minus i 1 plus daju minus i prepišemo 16 iz zagrade. Onda ovde je isto kao na početku, kvadrat je samo iznad broja, dakle prepisat ćemo minus, imamo 2, dupliramo decimale, 2 puta 2 je 4 i onda dupliramo decimale, 3 nule, zarez 0. Ovde, kod razlomka, kvadrat je iznad četvorke, onda ćemo samo četvorku duplirati, 4 puta 4 je 16 i prepišemo trojku. Ovde kvadrat deluje na ceo razlomak, onda 4 puta 4 16 i 3 puta 3 je 9. Niko, da li si razumeo? Jesam. Daću ti jedan zadatak. 10 na kvadrat minus otvorena zagrada minus 10 zatvorena zagrada na kvadrat minus otvorena zagrada minus 10 na kvadrat zatvorena zagrada. Izvoli. 10 na kvadrat je 100. Napišemo 100, prepišemo minus. I sada, pošto je kvadrat van zagrade, kvadra se i znak i broj. 2 minusa daju plus. To će biti plus i 10 na kvadrat je 100. Prepišemo minus. I sada kvadrat je u zagradi i samo je iznad 10. Tako da prepišemo znak i kvadriramo 10 i 10 puta 10 je 100. Sada moramo da se rešimo zagrada. To je 100, dva različita znaka daju minus, to je onda minus 100 i dva ista znaka daju plus i to je plus 100. Sada ovde, pošto imamo minus 100 i plus 100 su 0, to precrtamo i ostane nam 100. Sada ćemo da objasnimo kako se računa kvadratni koren. Računamo kvadratni koren samo ne negativnih brojeva, a isto kao i u prethodnom slučaju moramo voditi računa gde se koren nalazi. Sada ćemo to da objasnimo kroz neke primere. Ovde, pošto je minus van korena, prepišemo ga i koren nam je broj 64 i to je 8, to je minus 8. Onda ovde, pošto imamo decimalni broj, prekrijemo zarez i vidimo samo broj 9 i njega korenujemo i to je 3. I pošto iza nule imaju 4 decimale, broj decimala se smanjuje duplo i to će biti 0,03. Ovaj zadatak možemo rešiti na dva načina. Prvi način je da sve ponovo stavimo pod koren i kvadriramo i znak
i broj zato što je kvadrat van zagrade. To će biti 9 i koren iz 9 je 3. Sada isti ovaj zadatak možemo rešiti na drugi način. Pošto imamo i koren i kvadrat, to sve možemo staviti u apsolutnu zagradu sa znakom i pošto apsolutna zagrada poništava znak, to će biti 3. Ovde, pošto je koren nad celim razlomkom, korenemo i gornji i donji broj. Koren iz 4 je 2, koren iz 25 je 5 i to će biti 2/5. Ne možemo da korenujemo negativne brojeve, kao što je, na primjer, koren iz minus 64. Ovo ne možemo da radimo. Možemo samo ako je znak u zagradi, na primjer, koren iz otvorena zagrada minus 64 i ako je na kvadrat. Uroše, da li si razumeo? Jesam. Sada ću ti postaviti jedan zadatak. Koren iz 10 na kvadrat plus 44 plus koren iz 225 kroz 11 podeljeno sa 5 kroz koren iz 121. Izvoli. Hvala. Prepišemo koren i 10 na kvadrat, to je 100, zato što je 10 puta 10 100, plus 44, plus koren iz 225 je 15, a prepišemo 11, podeljeno sa 5 kroz koren iz 121 je 11, jednako. Ova dva broja sabiramo, prepisujemo koren plus 15 kroz 11 podeljeno sa 5 kroz 11 jednako je koren iz 144 je 12 plus 15 podeljeno sa 5 je 3, 11 podeljeno sa 11 je 1, jednako. Prepišemo 12 i 3 jednine, to su 3 cijelo, napišemo plus 3, jednako je 15. Znaš li ti šta se može naučiti u našoj školi? Pa može se naučiti šta su razlomci, gde je ognjena zemlja, najviši vrh Vojvodine i tako dalje. To se može naučiti u svakoj školi. Ovde je jedno društvance koje će nam objasniti šta se još može naučiti i to samo u našoj školi. Ćao drugari, šta radite? Ćao. Evo dolazi početak nove školske godine, a mi ne znamo u koju školu da se upišemo. Ja volim da stičem nova znanja, ali volim i da sviram. Hoćete li da vam odsviram nešto? Ja bih voljela da radim na televiziji. Poštovani gledalci, ali znam da je za sada to nemoguće. Ja obožavam da pravim razne predmete od neobičnog materijala. Pogledajte šta sam napravila. Ja volim da pevam stare izvorne pesme. Hoćete da čujete? Vrbice, vrbo zelena, Đuđerdenova. Ja najviše volim odbojku. A ja fudbal. Ja obožavam da glumim. Jednog dana bit ću na malim ekranima. A da li neko voli šah? Hoćete da ugovorimo jednu partiju? Ja volim da pešačim. Mogla bih da pešačim čak do Novog Sada, a možda i dalje. A moji roditelji rade do 16 časova, a ja ne želim da budem sama kod kuće. I moji isto. Pa gde ćemo onda? Šahovska
dramska, škola u srcu, planinari, iskončići, boravak, sportske sekcije, kreativna radionica. Hej, deco, pa ja znam pravo mesto za vas. Znate li i vi? Da im kažemo. To je osnovna škola Miloš Crnjanski! Sve ovo, a i mnoge druge stvari, možete da naučite u našoj školi. I što je najvažnije? Mi poštujemo i cijenimo mišljenja drugih. Mi negujemo prijateljstvo i toleranciju. I mi, znate šta? Dođite i uverite se sami! Čula sam za reč mazurka. Kako da nađem objašnjenje za to? Ja ću ti je pročitati, našla sam na internetu. Mazurka je poljska narodna igra sa područja Mazurije. Mazurka je igra živog tempa u tročetvrtinskom taktu. Kao igra parova, mazurka je iz naroda ušla i u plesne dvorane i u 19. veku postala popularna u mnogim evropskim zemljama. U umetničku muziku ulazi ranije kao ime dela još 1752. godine i postaje širom sveta poznata po klavirskim mazurkama. Frederika Chopina, himna Poljske je mazurka. Da li hoćete da vam ja odsviram mazurku? Hoćemo, a kako se zoveš? Ja sam Rokvić Dunja. Hajde da čujemo mazurku. Nadam se da vam je bilo lepo sa nama. Gledajte nas u sledećoj epizodi.